Srbi na Kosovu bili su prepušteni na milost i nemilost teškom zulumu. Oko 11 noću, eto ti ga klima na konju. Kad je bio prema meni, palim ja pušku. On pade s konja u Bistricu, ode konju s planinu. Gde nam je gramatika, gde je istorija? Zašto da budemo slepi, da nas jašu zulumčari? To je bila njegova misija, ali ta misija je bila duboko prosvetiteljska i evropska. Ja počinjem ostvarivati svoju zaduševnu misao, svoju najveću želju ovog sveta. Bio je to vredan i uporan čovek, velike praktične pameti i živog duha. A celog života pratile su ga jako teške nevolje. Pomislite, Boga radi, i o našem opstanku.